Ko si to kupio? Od. To su neki kludi. Ko si to kupio? Neko smo džuskali u KST-u, a sad da smo... Ovo je mali konačno spava, je li tako? Da. On je svoj dobio i sad može da spava. Ovo mali malo pravi u pozorištu. Pravi podrebu trkući. A ova dvoje... I onda došla Vanja i rešila. Kako si ti to Vanja rešila? Tvoj malo, beton? Malo kafkaš po guzi. No, no, no. Ne, ne, ne. I sad svoji tamo otimaju oko tableta, razumeš? Hoće, ma hoće, ja to znam bolje. Vidiš što. Ti si došao ranije da mu pokažeš. Nije teo. Nije teo. A prvo ni Marko nije htio, nego koliko se nešto dragažno, ako mi se što je pristo. Dilavio se, evo sad ću onda ti laze pokažem. Evo. Stručno. Evo. Dva drugara, a? Mali i veći, je li tako? Je. Dve godine kasnije, sa doktoratom, puno dece i mužem, tri kuće, dvoje automobila i ostalim, ona se vratila u svoju otadžbinu da pomogne srpskom narodu. To je lepo čuti. Menadžer Fime Sinopsis. Uspešan menadžer. Koji se uskoro vraća na posao bez popijene votke, jel tako? Da. A ne sme da pije votka, mora da rade. Da. Bolje radi ako se popije votka. To ja isto mislim. Mislim da Janet samo čeka da vidi kako ću da zvučim. Ako zvučim. Kako? Pitala te, da. Ko će da bude zasnila? Mama, da. Deći! Ne znam, Lada će da ti kažu deći. Znaš ti bliži? Hoće, ja ti kažem. Hoće, da ti pokažem. Vidiš, hoće. Da li hoće? Hoće. Pa opet je pobeglo. Jo, kako me nervira tako kad pobegne negdje. Vidiš, Vanja, ali ima cipele. Isto, Cars, kao što lazi, ima one patike, znaš, čisto da znaš. Jo, to je što je popolo. Jo, Bojan klinac isto tako nešto ima. A kaže, Bojan bio mnogo razočaran kad je obuo onu ranije da probu cipele s autom, a ono ne voze. On je mislio će sve njega cipele. Šta ti, Vanja? Eto, svuda je stigla ta industrija američka. Da. Ok, ja vas pozdravljam i vidimo se. Ćao.